O-ringla. Levo ti je start. Idemo, Vranje! To, Muki! Gde ste, braćo? Gde ste, braćo? Ići ga ne bi mogla. Ali, brate, ja si izmrzao, znači, ruke su mi sve. Gledaj ti, brate, zbiraju nam se kerovi. Ali i ovdje je podledilo, brate. Alme juri, brate, alme juri, utrajću! A ovo, brate, sad će me frljati u šanac prikulicu, grant. Lele, što je ladno. Gde ste, drugari moji, kako ste ovog dana? Dobrodošli u novi vlog, danas neočekivani vlog sa kamionom. Niste očekivali, nisam ni ja očekivao, čuli smo se ja i Munja nešto preko poruka, kaže idem za Vranje, mogu si s mene. A ja rekao, mogu sam, brate. I evo sad idemo kod Munju, palimo kamion, idemo za Vranje na turu. Dugo nije bilo klipova sa kamionom, ko nije pogledao prošle, neka pogleda prošle turneje, ko nije upućen, a ko jeste, nek uživa u ovom novom videu. A vi koji ste sada tu, lajkujte ga, ko je nov na kanalu, neka se subuje obavezno i krećemo, idemo kod Mukija. Evo ga, Muki, novi kamion dobio, nije više žuti kamion crne boje, sad je sivi kamion crvene boje. Šta sam rekao? Ove basto gori, čujem ja. Ne ga štediš ti na ove basto, a? Mora da se greje, zima je. Zima je! Gde si, brate, kako si? Ćao, nisam te video 100 godine. Da krenemo malo na kratak put nek. Čekaj sad, ja ne znam kako se patike su buvaju, ovaj nov kamion, be, brate. Pali mašinu. Šta greje? Gde si lepi? Gde ste, drugari? Opet ja i Muki vozimo. Da li se vraćaju stare nostalgije sa puta? Vidit ćemo. Drugarima koji gledaju. Jesam ti nedostajao iskreno, brate? Jes, baš. Koliko? Puno. Sad ću da ne nedostajem. Nisam bilo dobro. Na moj BMW, brate. BMW. Sad je tužan. Tužan je bez mene, brate. I ostavljen, brate. Hoćemo li krenuti, brate? Idem, brate. Da ti ispričam što... A znaš da sam sanjao juče kamioni, brati, te zevancije? Je, vaš život koliko je ono... Nepredvidiv. Sanjao kamion i sad idemo na turu, brati. Eto, probudio si i ajde. Znaš šta sam sanjao? Došao si kod mene, brate, s kamion i ostavio si ga i otišao si kući. Slušaj vamo kad ti pričam, zajebi ženske. Su ženske. I otišao si kući, brate. Aha. I... Ja upalim kamion, na turu treba da voziš, ti si se uspavao, nisi došao. I ti me budiš, brate, to jest ja te zovem. Rekao, brate, ja sam otišao na turu. Ti kažeš, da li si normalan, be, gde će odeš, ti ne znaš ni papiri, ni ništa. I tu sam se nešto probudio, da mogu se setim. Ali eto, brate, to je ukazivalo na našu pustolovinu sada. Vidiš, kakva slučaj. Brate, i naslon, ima. Imaš oba naslona. Automatik, reci malo u manu, brate, pošto je nov. Mantek X 470 konja. Koliko, 470? 80. A prošli koliko je bilo? 410. Opa, 60 konja. Više. Samo ovako, ovo je ringla. Levo ti je start, izgrebano je. Samo ovo ti je rikverc, ovo ti je spora rikverc. Ovo ti je drive, ovo ti je spori drive. Spora prva druga ne. E, imao i sport mod, brate. Ne, ovo ti je šifterice, ovdje se menja brzina. Imamo automatski manualno. Evo. Ooooo. Samo da ga iznivelišem. Imaš dva kreveta, to je dobro. A treba samo nebo da se zalepi. Ma zebi nebo, bitno da imamo kude da spijemo. Ali to Aleksić zna da radi, tako da mi zato. Kada krenemo za Tursku da imamo da spijemo, ljudi. Tako je, Turkiš još malo, ljudi. Najlače avanture, ludnice će biti. Uskoro, uskoro, samo da se prolepša malo vreme. Ovdje je sneg pao, prijatelji, gledajte vi ovo. Znači, juče u majicu se šetaš sad u ovo. Ovo još nisam video, brate. A ljubi se, brate, ovaj mora. Ne znam, brate, nisam upućen u to. Niko mi nije edukovao o tome. Eno smo, brate. Kakav kamion opasan, brate. Već ti nedostaje stari žućija, brate. O? Već ti nedostaje stari žućija. Žućija je žućija, iskreno bi. Ovo mi uvijek nedostaje. Evo, drugari moji, zimska idila. Krećemo se prema Vranje, Vranje 67 km. Šta vozimo, brate? Nisi ni meni rekao.
jako vredi. Uvozim iz Hrvatske flašicu. Flašice Rose. Ovo nije plaćena reklama. Gde voziš tačno u Vranje? Idemo u Vranje, na terminal ulaz u Vranje kod Carinu. Do bazen. Aha. Tu po oko 12.1 dobijamo papir i idemo nesti. Aha, znači mi imamo lufta malo. Imamo lufta, ima kafanica tamo, da lepo tamo će da jedemo. Mogli bi nešto da poručkamo, da se prozebavamo. Mi se krećemo sad, spremite se Vranjanke, sve ste naše. Tako je, može rođe da se vidimo. Mesto Blejica u ono. Idemo Grdelica. Evo prijatelji, krećemo se lokalnim putom Munja da uštedi, koliko imamo u Vranje? 50 km, da uštedi Munja putarinu malo. Koliko je putarina Leskovac? Ono, 2.500 je bilo. 2.000 je, vrat. Nije malo. Cela dnevnica, vrat. Hoće li muki? Ono kad kaže da je nevina. A rupa širine tunela. Krateri, vrat. A nije osvetljen. Osvetljen. Što vi kažeš ti četiri trake, vrat. Četiri trake. Idemo, Vranje. To, muki. Če se sudare. Kakvi ste utisci na nov kamion, brat? Pomate, fin. Gasni i pričaj, vrat. Kažem fini, lepo vrate, samo gas i to je to, nema kvače. Uživanje vrate, počastio te gazda s novijekom. Počastio me, Bog da ga poživi. Ajmo muk, idemo u preticanje. Da li ćemo moći? Uvijek može. A sila vrate, 480 konjskih snaga. Što ne mogu. Koliko smo od Vranje? Vranje smo jedno po 10 km. 9.30, znači... U 10 sati smo vrate. Idemo na Carinu. Idemo da jedemo nešto. I da jedemo, tako je. Idemo, ulazimo u Vranje. A kakav pogled fin, brate. Vranje nema laganje, 100 kila sam ja, 200 kila maz. Ja mislim da stanovnici Vranja najviše ne vole to da čuju, brate. Ja to izbjegavam da koristim u svakodnevnom životu. Ja mislim da... To je baš, treba se koristiti, ali to... Ali što? Sluši sad ti situaciju. On taj... prosječan stanovnik iz Vranja. Kad god kaže da iz Vranja, taj neko drugi nije iz Vranje, odmah druga rečenica, iz Vranje, u Vranje nema laganja. Znači njemu je to do ovde, vrat. Ja verujem, ali po tome se on ne poznaje. Kome se poznajemo po tebe, roštilj, navodim primjer. Da, ali, znaš, ovo je nešto što je već to davno smurilo. I znaš, na primjer, ja kad spomenem Leskovac, ima neke gospođe sa izuzetno istančanim smisao za humor, pa mi kažu ha, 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 Pljeskovac. I šta ja da kažem, na primjer, to, evo pođem od sebe, brati, kad tu čujem tu foru, nikad ne izgovorim u Vranje nema laganje, brate, jer ovo... Kažeš Leskovac, ona kaže, što južnije, to tužnije. A to jesi... Ali si se, ti zarazno šla si iz Čuku neku u Beograd tamo i ti se ponaš gospođa. To, ljudi u Beograd su pola ljudi sa sela, ajde su sa sela, ja poštujem ljudi sa sela, ali to su seljaci notesani časi su decima koji se ponašaju da su Beograđani, jebote, a ne mogu da budem iz Beograd kad sam iz Leskovac i Sinkovac. Koliko smo daleko od Carinova? Od Carinova smo daleko od 2,83 km. 2 km i 800 m. Lepo Vranje mesto, brdo brate, planira, može se skijel brate. Hoćemo li do Pržar gore posle brate? S kamion. Otkači prikolicu, idemo na Pržar gore, da. Možemo u centar na piće da odemo. Ej, mogli bismo, brati, da nađemo... A kao je dalje centar, ali dobro ćemo što. Da objavim ja neki story neke gospođi da vide da smo u Vranje. A vi koji ne prate na Instagramu, obavezno Aleksić Moto. A mogli biste i mog prijatelja. Munja s Moto. Munja 21, znači željan je privrčnih gospođa. Fino je ovde, fino je ovde. Lijepo je. Lijepo je doći. E, ja volim Vranje, brate, na PR. Gde ste drugari? Problem, znaš šta je lepo kod Vranje? To što je onaj centar onako lepo, ima lepu pešačku zonu, ima se, da se promaja svuda. Knez Mihajlova, u BG. Knez Mihajlova za sirotinju, brate. Gdje ti prda, gdje ti ovo oblaci, nevjerovatno pejzaž. Nevjerovatan pejzaž ovog godišnjeg doba, brate. Tako. Baš baš ljudi sneg u zimu. Baš u pomarti, brate. Dobrodošli u Vranje. Pozdrav. Na rascarinjenje, tu ostavljamo. Idemo na rascinjenje. Gdje je Lincoln? Lincoln, viš koliki? Viš koliki je, mrale?
dobar je, nego neće ga u fokus uvati. Idemo na rascanjenje i poslije koliko se čeka na rascanjenje? Pa do 1 sat, verovatno. Do 1, imamo luft, pa poslije ideš na Istovara. Pa poslije idemo u Surdulicu na Istovara. U Surdulicu Istovaraš? A, ovdje si došao samo zbog carinu, brat. Idemo onda da izgori Vranje sad. Ovdje ulaziš, a? Da. Carinski terminal. Lomi ga, Munjo, lomi ga! Ajde, Muki! Tu smo, brate moj. Ajde, Muki! Ljudi, da li vam se vraća nostalgija kad radimo tako istovari? Kako vam se sviđa ovaj content? Če me zgazi, begam od njega i ne mogu da pobegnem. Evo, pazite sad Munju na delu. Sad ga lomi, Muki. To, Munju, milimetar, vrat. Baš si ekonomičan sa prostorom. Ovdje možeš i dan da stane kamion, brat. Bravo, Munju. Možda i dva ako se parkirate ko Munja. Ljudi, nažalost, kraća ekspedicija. Nismo daleko otišli. Ne znam koliko ima, vjerovatno oko 70 km. I na ovamo 140-150 km puta. Ali, ajde, desilo se neplanirano, Munja me pozva. Nisi imao nešto naročito šta da radim i da vas obradujem malo sa vlog sa kamionom, ali ako želite tako i na kraće ture pre nego da odemo na Tursku, pišite u komentarima. Ovo mi zuju, ovo je kamion zuju, brate. Ako želite i ove kraće, ako vam su vam okej, pre nego što odemo za Tursku, idemo za Tursku, ne znamo kada, ne pitate više ljudi, znači jer stvarno se ne zna, čekamo da se prolepša vreme itd. Tako da, bit će uskorije vreme, a vi pišite za ove kraće da li da snimamo umeđu vremenu. Zakasa ga stis tu papirologiju. Brate, odmah trčiš, znači, nova si Munja, brate. Gledaj ga, sad ga mora i Jurim koji je uvijek. Pravo je Munja, brate. Polako vre, mlad si, život je pre tebe, brate. Baš zimski, brate, ovako. Šta se dostavljaš, papir i cepaš, nemaš ti dostaješ. Ne, brate, čekamo do jedan. Ali dobro, kad dostaviš papir i ne moraš ti da se bavaš tamo nešto. Ne, brate, samo stavim papir i čekamo i jedan zovu. Idemo odmah sad. Važi, ajde. Evo ga, Muki naručio jutarnu kaficu da popije. Ne, sponzorišemo cigare, ne, sponzorišemo. Nema plaćena reklama. Ja sam uzeo vodu koju ne želimo isto da reklamiramo. Kakva su ti uživanja u skafu, brate? Lepo, baš je se vratio. Baš je opuštajuće, brate. Baš je se vratio. Pošto ja ne znam taj osjećaj, niti pijem kafe, niti pušim cigare, ali čuo sam da pušači i konzumenti ovog... Nikodina. Kofeina, baš ono, uživaju u kafi. Tako da Munje je baš srećan trenutno. Jesam, mnogo sam srećan i baš sam happy. Happy je televizija, brate. Evo, stigo krompir, šopska. Ko je znao seljak iz Leskovac? Polako me, čekaj će vapi da telefon mu pada. Gledaj ga, gledaj ga, i tanjir će izjede. Druškovali si ti, ne? Ne. Nisam ni ja, gledam sam, brate. Sad će krkamo. Ne, gad, soli toliko, be. A, Muki, dočekamo ga. Mate, kola ga stala po krunicu za tebe. 11 sati skoro. Lele, ko će ovo izjede? Ovo sam me naručio, brate. Ja nikad nisam ni jeo ovo. A Muki će vapi. 400 grama. Ne na ješnici, brate. Probamo i ovo meso. Moj brat, ručke imam ovo. Polako me diši malo. Da čekamo ja. Dobro li ovo? Ne, šta ovo culivate? Ave, polako ve. A kako možeš da se najedeš s kilo meso i da trčiš kod nenormalan, ko Munja? Gledaj ga, Munja, 21.
Vidim polako, pa mi je trebalo cijel dan da putujem. Pa brate, kad si mogao sat vreme ovde. Ovo druge, saplao sam se. Jesi se na... Obe polak, da te pitam nešto. Jedno pitanje, gospodine, mladi influencer, molit ću. Jesi se najao? Kostok. Gde ćemo sad? Pa imamo do vranja neki kafić, ono, Ivica. Ovo. Pa će imamo li vreme za kafić? Ovde smo se baš zadržali, brate, znači, ono. Ono, baš spora usluga. Aj, zovi taksi. Taksi! Ne, ozbiljno, daj ako imaš neki broj. Meni mi je ladno, brate. Da odemo do centar, pa zovi taksi, brate, koji. Ćao. Ćao. Ajde u centar muzi. Ajde, Muki. Stigao smo u centar. E sad, ženski ima da te napadnu, brate. Polako, bre, brate. Ja ne mogu polako. Ja ne mogu da te pratim, brate. Ti si stvarno munjo 21. Ajmo. Evo, ovo Knez Mihajlov, ja. Kod da sam u BGM. Kod da si u Knez Mihajlov, ba. Čekaj be, brate, molim te uspori. Ali kako da... E, tako hode, bro. Jovako... A gde se žuriš? Ko paralizovan. Gde se žuriš, brate? Idemo u neki kafić, prijatelji. Munjo, evo za 8. mara ti uzem nešto, brate. Sveće sam uvršen, jer ko nemam devojčiki. Nemamo devojčiki, jebi ga. Evo, seli smo u kafić. Munjo zapisuje se ženske. Ja uzduh vodu, prijatelji. Ove li flašice vozimo sad? Ne. E, kad bi znali ko je nabavio, brate, ove flašice. Munja trans iz Hrvatsko doterao flašice. A to li za mene kupuješ, Aleksiću? Kopi oružu sam za mene, kog će daš? Marce, bliži. Evo, izvoli, Aleksandre, ovo je moj pokaz za tebe. Kako je veoma ljubazan, šta mi riše na koronfila. Zaslužio si to. Zaslužio sam. Nek ti srećen 8. mart, pa da te udam ove godine. To, bit će, da mu daš, da me oženiš. Pa, ti si ovo, kako da te želim. Kako lepo miriše. Miriše na mladost. Ljudi, nam se sviđa. Srećan 8. mart, drago Munjo, kako je lepa. Gde ste vraćao, možda? Srećan 8. mart, pa da se kao njih da ti rekao. Čekaj, ispoj tamo. A ko je moj iskršan kamer? Ono je moj iskršan. Ma nema veze, zdravio mi. Evo ti drži ružicu da bude slika Topić. Vidimo se, ćao, vidimo se. Poklonite ovo lepšim polovinama, osjećat će se lepše. TGX 18480. Otvore Vembe. E, Vembe, brate, da se subujem u kuću. Čekamo papiri za to što Munja nije odneo sve što treba. Tako je. Zaboravio si da daš na koju si granicu izašao. Zamračuje, pa ja ću suspijem, brate, koji si zamračio ovaj? Evo. Ooo, i to je li može, a? I to li može još na dugme, brate. Idemo najverovatnije gore na planinu, na Vlasinu. Tamo je možda sneg kao po običaju. Ja sam čuo da jeste sneg, tako da smo ga najbali. Ne vraćamo se gde smo prolazili nego na Surdulicu pa na gore i bit će baš kritično, prijatelji. Jer je sneg ovih dana ono. To su one planine na početak vloga što ste vidjeli, gde su snežne. Daj pipni mu gaz, brate, da imamo ko ide. Ovo će izletiš kroz šutarku. Silave, brate, znaš kako bolje prima gas od onoj prethodni. Ja polako vozim, zbog potrošnje goriva mora se vozi polako. Ovo priča ga mu gazda ne vidi video. Pozdrav za gazda Dakija. Potrošnje trenutno ne znam da kažem na glas. A kad se ugasi kamera, pun gas u blokadu ga tera. Ne šarta ga uopšte. Evo je tako. Ja polako vozim. Ne, Munj je savjestan vozač, to mogu primetiti. Ne, polako, gledam. Lomi ga, lomi ga. Gledam da budem što više korektan kad se uzim. Fino vuče, ej. Pa nije loš. Prvo dao ti migavac, levi skrenete levo. Kad ugasite migavac... Pa uveravanje, prvo uveravanje, pa davanje znaka, pa opet uveravanje, pa vršenje radnje, bre. Novi sitjeli baš kao moji bite. Moj bio sam mozgo popio. I kad su smiju se i ome se lasiju. Pa sam na uglu služi bršiju. Idemo, pozdrav za Vladičinog Hana. Gdje što je fina reka, bro, brate. Gde ste, braćo? Gde ste, braćo? Aleksić foto.
Idemo Surdulica. Evo i skretanje za Strazimirovci, gde sam zakasuvala sam zastavu kad sam išao za Bugarsku, ko nije nek pogledao obavezno gde mi ispao trap, razumeš ime. Čega zgaziš be? Da zabeležimo martovske cene, jer se bojim da ćemo voda, da se rado prisećemo ovih cena. Evo idemo na istovar, prijatelji, distovarimo flašice. Ajde, Muki, ne centriraj ga. Ti padamo da u ržicu. Lele, brat. Ovde li, a? Ovo i dolu ne rade. Au, znači mora se ide na sneg gore. Mora se ide gore na sneg. Au, prijatelji, ovo je prvi magacin, a drugi je baš ono, kritičan. Drugi magacin je gore na Vlasinu, na planinu, tako da jesmo jež. A Munja ćelave gume ima. Ili imaš ćelave gume? Nemam, brad, dobro sam gume, sedi. Ali loš si ti, brate. Što si nerviraš, brate? Ići ga nema mogu. Evo idemo Surdulica, treba da idemo gore na one planine. Odavde izgleda kao da nema sneg, mada Vlasina je zajebana. Vidite kako je kritično gore, prijatelji. Ovo vam je Surdulica, grad na jugu SRB između Leskovac i Vranje. Idemo u planine, jer tamo nema šta? Rakije. Zmije, ne zmije, zime, brate. Jer, ali nema ni zmije, sad su hibernaciju zmije. Moramo da se zaustavimo da uzemo vodu. Munja kuka žedan. A voziš za vodu flaše, a nemaš vodu, brate. A kako to? A kako to, brate moj? Evo ga, opa. Vodu koju, tvoju si kupio neko, a? Rosa, brate, koju teraš. Ako teraš za njih vodu, mora da piješ njih u vodu. I ovo nije plaćena reklama, brate. Evo, ulazimo u predeo Vlasina. Izuzetna prirodna dobra. Ali nema sneg, tako da okej je za sad. Mada nikad se ne zna. Evo, prijatelji, kreće sneg polako, da li će biti gore, saznajte uskoro. Ona se zaledenila, znači minus temperatura, brate. Jel se spremio za minusnu temperaturu? Ja sam druže. Psihički? I fizički. Brate, ja ovo nisam video s kola kad idem nisko sam dole. Ništa. Koliko je, brate, nisam znao. Možda dva kamiona kad si dođe ovde. Ouu, dva kamiona ovde su kritična, brate. Dva kola pa su kritična. Kretanje, 4 km. Ajde, kolega. Šta sad, Munjo, brate? Sad čekanje. A kako ti da kažeš tamo, da si na red? Bimo se prijavio. Sad moraš diže se prijaviš, znači. Da. Sat je 21 minut i malo pre toliko. Piši ga tamo, red. Da, mora, pišemo sve. Mogli bi posle ovog puta malo težeg da se odmorimo. A ti idi, prijavljuj se, Aleksandre. Idemo. Ćao. Aj. Sneg metar, lini majko. A koje radiš toj? Zamočuješ tuđ kamion. Lepo li je to što radiš? Ode Munja da se prijavi laganim korakom. Čudo malo, ali šta ćete? Naviknite se na nepredvidive situacije u životu. Munja telefonira, završio je prijavu. Sad čekamo red. Ručkaš, a? Aha. Mnogo isto se nađeli. Ja se ne zabavam, brate.
Evo prijatelji, malo se snima live dok čekamo. Koje je vreme sad? Čekamo već 2 sata. Ili je pola 5, brat. Pola 5, ljudi. Snimamo live. Pozdrav za drugare sa live-a. Javite se koji želite pozdrav. Brzo, ajde. Ja, pozdrav za sve braće koji pišu. Može, pozdrav za Savu, pozdrav Neconi, pozdrav Mateja, pozdrav User VD, koliko konji ima man, pozdrav za tebe, Matija, pozdrav Matija, pozdrav svima. Nemanja, Stefan, Stanko, Dobrica, Vojin. Za sve pozdrav! Noć će nas uvati 100%. Evo ga man, evo ga sneg, moramo napraviti jednu slikicu za thumbnail. Kude je štamo be? Će se utepaš na live? Ajde vidimo znanje. Dajmo vreme. Lele, vrati, u planinu smo. Para pušku sam po nepa da gi tepam. Ljudi, ovde smo od podne. Sad je 15 do 5 i dalje čekamo. Ne znamo do kada će da bude. Idem ja malo prema gore da vidim o čemu se radi. Znači, nemamo šta da radimo od osudu ovde u planinu. Ali Munja tvrdi da ima kafana neka gore. Tako da ćemo da imamo šta da radimo ako ga zakasamo. Ali ono, nisam planirao da stajem 2 dana, došlo neplanirano, ali ako stanem, dobra stvar za vas. Ako stanem 2 dana, dobra vez za vas. Će imate 2 vloga, verovatno, tako da, ono... Liii! Mora, vrate, sada da se ponovi! E, gledaj, vrate, za thumbnail ne sjetimo se da upalimo, vrate, ovo. Baš bi bila seks slikica. Ali, vrate, ja si izmrzao, znači, ruke su mi sve... izmrzle. Ne otidu gore, zamaja me muja s ove rotacije. To li može me, brate, na ovaj kamion? 17.46 ljudi, smrakava se polako. Mi i dalje čekamo, ja upalio malo i ja live, malo pozdrav za prijatelje iz live-a. I dalje čekamo, brate, na Rosu, mrak je pao. Munja se dopisuje sa žene, njemu lako boli da ovo. Evo, neću da sponzorišem. Neću da sponzorišem. Gle, koliko si napravio influencera, sad i za ženske kažem, mjesto da pokažem, neću da sponzorišem. Ne, brate, neću da ono... Pozdrav za Luki, pozdrav za Gabriela, pozdrav za Nemanju, pozdrav za Paklena, pozdrav za Bogdana Džonića, pozdrav za Srđana Pavleta, Nemanju, Mitu, Dada, itd., itd. Aleksićo, be, noć, padim in dom, noti dom. Pade noć, brate. Gledaj ti, brate, zbiraju nam se kerovi. Će nas podave ovde. Znaka samoga ovde je minus, hladno je. Tako hladno je, tebe nema, a istovara nema. Zakasujemo ga, ljudi. Ljudi, još ništa. 9.34, od 2 sata čekam. Ali si spava? Boga mi, ja ću još malo. Uf, evo je 2 sata, ljudi, mi se uspali. 2.45, brate. 2.45. Tek sad, istovar. Sneg napadao malo, brate. Sneg napadao? Svijemo šta će bude. Ko će se vrnemo? Ko ću izađem na gore? Ej, to je pitanje, brate. 13 sata na mesto. 13 sata sedimo, brate, u planinu. 12.30 minuta. Zajeba me ti, pošteno. Ajmo čas do Vranje. Šta proprizala? Pa napadao, brate. A ne visi nam snimak lepo. Tera Munja! Ćuti, a ti mene kad si jebavao s BMW? Na kopovnik. Vidio se vance, pokrizao mi se i pokrizao mi te. E kako je? Ali i ovde je podledilo, brate. Pa gde neće ga kuki sneg, brate. Ma nije velike, nego hladno, bre. 3 ujutru, minus. Da vam svim ljudi to ovako ukratko izgleda. Otvaraju se obe strane. Ali se rado umrzne od hladno, pa mnogo teško ide. I to je to, to su staklene plaštice za Rosu. Male. 0.30, šta već. Evo, spuštamo se, prijatelji. Podledilo je sve. Evo, gde smo bili, vrati. Čekali. Alme juri, brate, alme juri, utrajću!
Crnovac ima nese vam. Šta mi juri Sašo? A ovu trebao sam spavamo je ovde. Teško sam se budao. Znaš kako secka trza? A ja mu isključio ovo... Ovo bre, retarder, onaj. Nožni. A ovo brate... Sad će me Frilja da ušanac prikulicu, garant. Baš je klizavo ljudi. Baš je klizavo. 4 sata, a minus... Se drugo zapoli, ako ljubav nestane. Kolega spava, neće da ide pametno. Šta je sad? Brate, beši suvo i kad smo došli. Ali kad dođemo suvo, beši, gledaj koliko je napadalo. I to su ga čistili. Ćao, Maši. Pozdrav, prijatelj. Jesi dobro? Dobro. Jesi lepo spavkao? Ma desno spavao, izmrzao se u kopa. Izmrzao me, baste radio, nego ne znam što je izmrzao. Ladno, brate, minus. Ladno minus. Ajde, munjo, muni ga kroz ovaj most. Muni ga, tu si jedan zaglavi. Pre mjesec dana, ovdje je na mose zagljeno. Kako? Krenuo na gore, a sneg bio i tu u ogrod udario. I niko nije mogao proći. Ima tu voda, izvor, ja moram stavim da pijem. Ladna voda, brate. Ali imaš rosude. Neću hoću da pijem ovu izvorsku, brate, nema se lepša voda. Kad ti viš da teče spadinu voda, ja koliko budu u Bugarsku stanem, jebote bo ona voda, koliko je laka da se pije, neverovatno. Ne bi trebao. Uuu, brate, pingvini piju antifrizude. Lele što je ladno. Da provamo da vidimo kakva je. Uuu, lele, brate, što je ladno. Da provamo tu laku vodu, što kažeš ti. Stvarno je laka. Dobre. Ljudi, krećemo se, spustimo se niz Surdulicu, imamo 11 km do dole i posle još, koliko ima dole skovacu? Pa, 50. Kao halku, ba, nema 50. Pa kaži ga 50, ima dole. Tako nešto. Ali tamo je mnogo lakši, tamo isto nije čišćen put i zebanje, ali ovde kad se spustimo niz Vlasinu, posjećemo lako. Gde šta je lepo, brate, da. Klipanje se molim. Ladi krac. Ne, meni mi je ladno ovdje. Ne bi izašao, brate, za brdo karamele. Evo, braća, border police, organi reda, zavejani ovdje, sede, spavljaju. Border, to je granična policija. Granična, zavejana. Blizu smo bugarski ljudi, hoćemo li za Bugarsku? Pišite komentari, braćo! Pa možda i Turska. Ma Turska sigurno. Ma Turska da, to smo rekli nego. Hoće li munju? Mučimo se. Da sija su. Sija, sija. Samo da mi sijaš. Vidim blistaš. Senke zidova. Ujutro gde odu. Oči su ti sklopljene. Usne su ti umorne. Ne ljubi me njima. Evo, ulazimo u Surdulicu. Najkritičniji deo je gotov. Sad... Nam ostaje onaj lokalni put koji je isto također loš, ali nije ko gore. Tako da idemo polako prema Leskovac. To je taj život kamionđijski, brat. Svi kažu vidi ga, kamionđija živi ga, a niko ne zna šta je istina. Evo smo u Hanu, prijatelji. Izlaz iz Hanu. Pošteno najgori izlaz. Mnogo je nepregledan, pogotovo kad ne iđe kamion odozgo ili autobus. Ovo je tunel mnogo nizak. Gle što je nizak, ja moram više bežim na levu traku, a kad ne iđe kamion malo je mnogo me stradije na desni, mnogo. To je već, mogu udarim gore. Apelujemo da povećaju tuneli, brate, Munja ne voli uske rupe. Evo ga autoput gore, prijatelji. Što ide za Vranje, mi smo ovdje na sporedni. Evo, krećemo se, prijatelji, polako. I ovdje ima pomalo sneg. Svi će polako.
Koliko je sad? 5:38, brat. Zajebao si me, 24 sata sam s tebe. Vika, ajmo čas do Vranje, 24 sata za kasas budalo. Ti kad znaš da treba jesi sa mnom čas do Vranje, to ti je znaš dva dana. Idemo, Grdelica. 60 u uslovima snega. Na koga sviraš, be? Na pticu na grani. E, Vega, grad Leskovac, to čekam. Čaj, opet sutra s mene do Vranja. Ne, be, ne, idi si ti za Vranje, ja si zidim dom. Ne vidi me ti do Tursku, brat. Ko će ti bude bez mene, iskreno? Ti će mi veoma tužno. Jel si tužan kako je tišina, brati, kad će sam? Morat ću povesti neku devojčicu da je pravi društvo. Teško će pođu, brate, ako ih ovako vodiš do Vranje, teško. U Vranje na kafu, u kamion, ceo dan. To volim. Nema lepše osjeći. Idemo, muki. Penjamo se. Još malo pa kući. Druže, možda nam treba jedan kafu, brate? Ma kakva kafa, idem si dom. Treba sedi tu, evo, brate. Lako za tebe, ti si završio tvoju robotu. Evo, stigli smo, brate. Gde smo počeli? 6:10, brate. Znači, muški si me zeznuo. Mote ga, sad ga lomim. Pa na vreme, brate. Idem si dom, brate. BMW tužan, ostavio sam ga neplanirano duže vreme. Stvarno nisam imao nameru, brate. Da sam znao s druga kola bi došao, ne bih ga ostavio 24 sata ovdje. Gledaj ga, brate. Kako tužno gledaj. Pa i ja sam tužan, brate, sad. Ne samo on. Što je najgore, meni BMW sve u garažu i nemamo vozačišćenje. Nit mi ikad trebalo za to što... Ne možda zamrzne, brate, toplo je, čuvam ga na sigurnom. I zbog toga, prijatelji moji, sad kako će ovo odmrznemo, ne znam. Ajde vidimo, brate, cold start, kako će da upali, pošto prijatelji tvrda. Nemam grejači, sva četiri nemam, bio je veliki minus. Znači da vidimo šta će se desiti. Lagano. E! Koje da radiš? Da kradem gume, sad sam skopirao šta je rekao. Ajde, baton od rukao je. Obriši patike! Čistio sam ga. Možemo krenuti na drukao je, brate. Na drukao je, je kamion, bre. Vidimo se, ljudi. Vidimo se, brate, prijatno veče. Hvala na druženju. Ajde. Ljudi, zapratite na Instagram Aleksić Moto, lajkujte ovaj video ako vam se svidio. Vratili smo jedno putovanje skroz neplanirano. Mogli bismo tako na kraća putovanja, ako ste zainteresovani, pišite. Ali spremamo se za duže putovanje za Tursku, koje ne znamo kada će da bude. Nadamo se što skorije malo se prolepša vreme. Tako da čim bude, ja obaveštavam na Instagramu, a do tad uživajte u ovim videima i sljedećim koji nastoje. Tako da, sve najbolje, srećna Nova godina i srećni praznici, pozdrav!